Leute, Sims hat sich also schon relativ ausgegeben. Neben das Nachten, maximal die Porsche, ionische Temperatur. Jetzt, wie der Muskel, wie der Tme, nennen Kat, bei einem Nihon-Kanal, da. Wie der Tme, ako ih gledate. I zapravo ja ne mogu da snijem baš dugo ono furam. Nego moram tako. Kad dođem ovdje ja snijem. Tako ako vi želite. Ja bih samo malo da da pojem nešto i vraćam se odmah na video opet. Ajde, čao. Jel me nazad ljudi bav, ali stvarno ne verujem. Ne uspijem da snijem PUBG zato što ne mogu, kamera ne stiže da igrati. Što je bilo ovo kad udarim prst, rezolucija pokvarena. Na vezi ljudi trebne. Sedam je 25. Tek je svanulo jutro. Ja ne mogu da verujem, ali stvarno, ja sam toliko srećan. Pa toga. Što? Bebe sa tom popularnim meni, gle. Znaš kako sam jaz. Excited. Snimite nešto da vam pokažem. Dobar ton. Ako ste vidjeli jedan klip na najde peli bar. Ovdje sve natečeno. I on ovako pre... Ovo po debelu ovako radi. Brate, ja ne mogu da ne znam. To su ja toki pita. Ja hoću da napijem ninja šugu. Sam slavni. A, gdje si? Idem po... Stojim do mene. Što? Ako vam se ugasi kamera... E, čao. Uvijem kalim. Uvijem. Čao. Bye, bye.